Ćao ljudi, dobro jutro. Evo nas. Kad je hrabra žena, ajmo. Eto. Da vidim. Ti si već bila u vodi, ja nisam, ja sam na stupu. Kaj je već? Voda je malo hladna. Jeste. I je bura ohladila. Koja? Ali dobro. Kakva bura, boga ti. Bura je puhala u 4 ili 5 dana. Um si jaja razpasnio. Ne. Kaj ti imaš tu umazano? Tu, baš tu. Nešto naranđasko. I tako, ljudi, kjeti. Uživamo opet vozeći se na našem gumenjaku. Malo smo još pospali. A dobro, Bože moj. Pa znam, tu svugdje pečak tako. Tu je ledena, tu je morska trava. Kaj je bre? Kaj je bilo? Koji dobri kadrovi. Viš da se draga malo ukadrira. Ja ju ne mrem baš puno. E tako vidiš. Sad si u kadru. I tako, eto, živamo. Kaj si umorni? Kaj šutiš? Nisam možda pospanam. Pa da spavala se, ja sam se digao pola 7 i montirao videe još. A kaj je s tobom ti? Bacala se po krevetu ko nekakva ribuza. Kone, kak je tebe nazvala, kak se zove? Ovo mi je bilo čudno, zate kamenje po kuću. Na svakom krovu kamenje ovo. Veli gore, veli kad pugne bura, veli od misli, veli. I gore je vinara, vipavi. Velika i gore u Goriškom brdima sam gdje tam je vinara. I tam ne bilo, piše oni oblike. Kaj? Niš. Kaj te muči? Niš me ne muči. Muči me već 3 dana donji dio leđa, ali dobro, nema veze. Pa sad ćeš leđe počak. Pa nek te voda malo toči. Namači, namači. Tako, eto, nek te voda malo namači. A bož me je hladno. Makar bi moja stara rekla, joj sinje, je tako dobra voda. Znaš, to je toplo, ja bih to damo. Za tebe koja si debela. Kaj je ljudaš naš čano? Naš gumenjak. Volim s njim do Italije. Da, da. Pa kaj? Kaj fali da odem malo do Italije? Ali bi se ti ne plivo. Pa i ti? Na mlatio nogama. Ti bi isto. I ti bi se naplivala i namlatila nogama. I ti bi se namlatila. Eto ljudi, te vidite nebo iznad nas kako je. Mhm. I tako. Joj. Nismo sinoć dolga ostali budni. Duže videe ćemo metati preko noći, a ove kratke 20-30 minuta to budemo mi preko dana rješavali. I šta reći, eto,
Gordana će ih danas popisati koji su novi stigli. Da, ako mi se napuni mobitel. Da. I tako. Ali imaš ti mobitel u glavi? Mozak koji pamti. Ne. E, Ljube, a dokud ti je baš tako nositi? Koliko mi imamo kreveta da ne znam jebati? Ne smo pomakli. Ja sam tu jadnik na nekakvom čošku, a ova dama koji iz Ilana, ono, evo vidite kako ono. Čekaj ovako, ćemo probati. Samo za sad moramo paziti, tu su počeli izlaziti, pa onda malo teže, ali bože mi. A kaj je s tvojim mobitelom, ne kužim? Pa ne znam, nešto ispunjačem, ne znam šta. Trebalo sam ga voljno preko noći puniti. A trebaš možda i povremeno mobitel malo izgasiti. Ja svoj kad mi rikne do kraja, kad ga ne znam, napunjaš da jedno 40% ga držim da se napuni i onda ga upalim. Znaš. A kad ti čitaš razne gluposti i to sve i onda ga ne istrošiš nego ga nadopunjavaš, kužiš i baterija će ti jedan put odapnuti. Nije stvar kada je baterija, otiče matična. A matična više košta nego cijeli telefon. Znaš. Ne isplati se. Ja sam rekao svojoj staroj da se izvoli držati uputa kako je proizvođač propisao, ja je druge mobitel više neću kupovati. Nema šanse. Kupio sam je jedan, isto sam je to rekao, ajde dobro, nek se žena ne mre se odmah naviknuti, pa u redu. Kupio sam sad drugi, sad za drugom neki čut daljnjih minimal 2 godine. Užiš. Ajde Gordana malo pomozi. U slučaku smo, znaš kako. I tako. Sada ćemo se probati uvijek iskopati malo iz tog prčaka. Ovo ćemo probati, sada ćemo vidjeti što će da Gordana napravi. Vidimo, evo nešto mrda nešto. Evo ga mrda nešto, mrda. Bravo, samo mrdaj. Mrdaj nogicama, dobro, ne moraš stati po telefonu. Alo. Nemoj sad po telefonu mrdati. Dobro. Ti nas vučeš u drugu stranu prema van. Ja ne vučim, ja sad gurujem. I tu držim se nekog pličaka gdje mogu stajati. Ne. I tako. I tako ljude, kjeto. Da, to sam ti rekao, ja sam rekao svoje stare, ja daljnjih 2 godine ne želim uopće više mobitel njezin čut. Ja znam da su mobiteli nekvalitetni i da bi trebalo mijenjati svake 2 godine, daleko od toga, ali jebi ga. Oho, oho. Ljuljaj, da. Ljulja, i tako, ljulja. Šta misliš da se posjeti sad morsko čuko? A?
Jeli? A, Goga. Što misliš da dođe na morski čuko sa perajom? Kaži, o, Jesse, vauf, vauf. Na špricaju. Lijepo maš u nogama, ne moraš špricati. Ovako srce bi si malo učinio. Tako. Opet idemo prema prekapu. Pa evo, sad ćemo mi vum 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 vum. Ači tu meni. Jedna mi tamo peca. Peca golubove. Pržene. Kaj se? Kaj se? Kaj se? Kaj se? Eto. Malo uživamo, možda malo šutimo, ali evo. Uživamo, sad ćemo se okrenuti. Gordana, kako ti se čini ljetovanje sa mnom, da čujemo? Pa, odlično. A tebi? Pa čuj, kad imam tako dobru curu kao što si ti, meni je super. Ja tako ljude kim. Hvala na čestitkama svima koji ste čestitali. Da. Možda dođe i beba. Šta ti ne bih htjela? Pa bi. Pa bi. Ja bi volio bebać. Ja isto. Kad bi ga tu vodikovo na jastupu. Kaj? Ništa. Kažem bi, voljela bi, ali... Sad bi ga mama vozila na jastuku. Čekaj. Tako, sad bi ga mama Gordana vozila na jastuku. Da, da. Skup s tatom draže, dobro. Pa išli bi na izvinice, pa jedan put skupa, pa jedan put zasebno i tako. Da. Eto, šta drugo reći, baš živo. A ti ne? Da, uživam. Tako, ljudeki moji, eto, ovo će biti zadnje snimanje na Luftiću, a onda ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Htio sam reći, sljedeće kupat ćemo se, možda. Imam nešto u planu, ali... Ajmo odmah, da odmah se spomirimo, da to ne bi bilo niš, ali vidjet ćemo. Nešto ćemo smisliti, možda odemo malo do turističke pa napravimo neki mali razgled grada ili nešto. Danas možda posjetimo nekakvu muzej. Možda da, vidjet ćemo. Da. Mogli bi tamo gdje smo išli sa podmornicom pa malo ono pročitati tamo što piše o povijesti grada. Ono što smo tamo čitali da smo čekali da podmornica krene. Znači kaj smo mi, kaj mi možemo? Mi možemo danas nazvat muzej grada Crikvenice. Predstavit se, reći da smo youtuberi, mladi da bi htjeli pa da šta bi nam oni savjetovali. Može bi, znači, možda bi mogli nekaj.
čega sam se malo maknut, malo brže. Tako. E, ovo ne bude dobro. Kaj? Zato jer je ovaj... Kako se zove? Prošao ovaj... Ovaj kako se zove taj motor na vodi? Skuter. Ne skuter. Ne skuter, ovaj... Jet ski. Da, jet ski, sve će biti jako veliko, hvala vam. I tako. Eto, mi planiramo da bi možda posjetili, kad nam turistička zajednica neće nas promovirati, eto, javljamo im se mailovima i svaki mail nas praktički ono niti hvala, niti ništa, ne znam, jer ima smisla da radimo s njima neku suradnju ili ne, uopće nisam pametan. Jednostavno, ono, ne znam, ali eto, mi se zahvaljujemo još jedan put našem glavnom jorgodbornom kapetanu Tomu za ugodnu i lijepu vožnju, mislim, bila je super vožnja, ali ne mremo utjecat na vremenske... Prilike i neprilike, evo sunce je stiglo. Tako, eto da smo znali, mogli smo danas isploviti, ali dobro. Ali sve u svemu, ono glavno što smo mi vidjeli, to smo vidjeli, vidjeli bi to i danas ili bilo koji put, ali eto. Vidjeli smo, snimili smo koliko se je dalo i eto, uživamo sad u tome, a sad ćemo uskoro izlaziti van. Pa ćemo vidjeti, možda dogovorimo s nekom kao posjet, pa da se popodne ode iza ručka, na primjer, malo, pa da se i to posnimi i eto, pa ćemo vidjeti što možemo i kako i tako, tako da ono, eto, tu ćemo, tako, eto, gogica moja uživa. Tako, daruke su lijepo uspješno prošle i tako. To ste već vidjeli i u videu. Da, zahvaljujemo se svima na čestitkama što je Gordana rekla prije nekih 15 minuta možda ili 10. A eto, mi uživamo i dalje, imamo još nekih 4 dana mora. I to je to, naše ljetovanje za ovu godinu. Možda bacimo još jedan izlet, onaj jednodnevni, jednu subotu, možda, ali ne Crikvenice, pošto smo u Crikvenici bile, ali inače naš autoprijevoznik ne vozi u Crikvenice, jer treba platiti 50.000 kuna najamninu da bi njegovi autobusi mogli ulaziti u Crikvenicu. Ali zato vozi Lovrano, Partiju, mislim Moščeničku, Lovran. Pa ćemo vidjeti šta ćemo, kako ćemo, sad smo se dosta za ovo i organizaciju zaruka i svega, da. Dosta je potrošeno novaca i svega. Pa gle, nije, ha je i nije, gle. Kad gledaš da smo u Zagrebu potrošili bi više. Pa dobro, jesi, da, ali... Mi manje tu trošimo, relativno. Odeš do apartmana, ono jedan taj kruh i ta sranja, ali kad smo u Zagrebu, mi trošimo kao da smo, ne znam. Dobro, ne trošimo ništa, ni u Zagrebu baš toliko, ali... Ono. Tako, što drugo reći? Ono mi malo po malo uključak, da ja mogu ovo ugasit, pa ćemo onda ovo oprati malo, naš brodek, dobro. Ne mogu.
I tako, eto. Ajde malo mentu gore da trebam pečati pa da... Dobro, dobro, dobro je, dobro. Dobro je Gordana. Čekaj, ovako ćemo samo, ima još jedan. Vidite se upravo kako sam zanimala nosom pomadraču. Kao, treba biti prank, ne uspjeli. Ajde, probaj malo. Samo, samo smjernicu radi. Mi se vozimo prema negdje. Čekaj, treba biti nekako krenut prema... Čekaj, samo, samo, samo malo. Eto, dragi naši... Znaš li, mi smo se dokopali upravo ovo, sad ću da se vjetar odnijest. Eto ga, mi smo... Dokopali smo se pličaka sad. I mi se vidimo u idućem videu, pozdrav. I mi se vidimo u idućem videu, pozdrav.